Dragi gledaoci, vreme je za još jedan Grand News. Naša ekipa je vredna, pa smo vam pripremili prave, ekskluzivne priče. Počinjemo! Pa, naravno, da verujem. Verujem u ljubav, energiju i u sudbu. U principu nije to ništa strašno, s tim što počeću da naplaćujem. Nekako se ne osjećam lepo da sad ja to, što se kaže, žargonski čapi. Nataša Bekvalac i grupa Magla Band ovih dana promovišu duetsku pesmu. Komentari su sjajni, a pregledi na YouTube-u iz dana u dan rastu. Pukla sam ti ja odavno, tako da je sve normalno. Nakon teškog perioda koji je iza nje, Nataša Bekvalac se vratila na scenu. Nakon hita Mala plava, Novosađanka je u jednom beogradskom kafiću promovisala spot za novu pesmu Neprijatelj, koju je uradila u duetu sa Magla Bandom. Iako je ova nije prva promocija, pevačica je na početku otkrila da joj nije bilo sve jedno pred ovolikim novinarima. Imam tremu, imam odgovornost. Sem što sam raspoložena da pričam o ovom, jedva čekam da pitam za one prve utiske, upravo vas. Provokativne kadrove u spotu novosadska Barbika je odigrala sa Vladanom Savićem, frontmenom Magla Benda. Spojila ih je, kako kažu, ludačka energija. Sve smo snimili za jedan dan, krenuli smo rano ujutru, završili oko 6 sledeće jutro, ali kad je tako lepa energija i lepa atmosfera, stvarno nikom nije bilo teško, niko nije kukao od ljudi koji su radili spot, a Vlada i ja, mi smo se čuli, samo smo slušali naređenja. Nataša kaže da su stihovi pesme zapravo preslikan njen život. Zanimljivo je da je Nataša pred momcima iz benda zaplakala kad je čula srpsku verziju pesme i odmah ušla u studio da snimi svoj deo. Pogotovo je drag stih Sudbina me poslala. Pa, naravno, da verujem u ljubav, energiju i u sudbu. Da si ljubav hteo, ne bi me ne sreo nikom, ja još nisam sreću donela. Pevačicu u šali nazivaju vladarkom YouTube trendinga. Pa kakva su joj predviđanja za ovaj spot? Ovo je pesme kojoj to uopšte nije važno. Ovo nije trend pesma, tako da ne znam da li će se na trendingu naći. A to mi nije ni važno, važno mi je da se stvarno svima dopada. Ovo je nešto neočekivano, malo je retro, meni se retro uvek dopada. Ovo je pesmetina, a pesmetine nemaju potrebu da budu na trendingu. Ono što sledi je priprema za nastupe, ali i za dodelu nagrada, na što je jako ponosna. Imam i informaciju, čast, zadovoljstvo veliko da najavim veliki, najveći muzički događaj na našim prostorima, da se pohvalim da sam od pre nekoliko dana ja deo tog muzičkog spektakla i da od sutra bukvalno svaki dan posvećujem ovom događaju i svako ko je normalan posjetit će isti, zato što će biti stvarno nešto što na našim prostorima nije viđeće. Nataša i Vladan, pevač Magla Benda, u spotu glume ljubavnike, a najzanimljiviji su kadrovi u kojima je Bekvalčeva naga, bar tako komentarišu njeni obožavaoci. Ona u spotu prvo na sebi ima bade mantil, da bi se potom potpuno gola kupala u tuš kabini. Vladan je otkrio kako je izgledalo snimanje i kakva je Nataša iza kamere. Ja sam očekivao i da će biti toga više, ali stvarno fenomenalna i super smo sarađivali, super su nam energije, što najbitnije, a super je i pesma, tako da kad je pesma dobra, sve ostalo može lagano, tako i ispada. Odmah se požalio da mu uloga tužnog momka nikako ne pristaje. Meni je žao što nema mog osmeha u spotu, evo ga sad, nema ga u spotu jer sam ja samoj pesmi tužan i patim, tako da sam bio sad malo mračniji i ozbiljniji. Sve u svemu mogu da budu zadovoljni, jer saradnja sa Natašom Bekvalac nije mala stvar, a oboje mogu da se smeju pred našom kamerom. Sudbina te poslala, jer ja samoj sebi ne prijatelj sam. Katarina Živković seli se za Meksiko. Malo šale. Ne seli se, samo će ga posetiti radno, a o čemu se tačno radi, otkriva nam pevačica u narednim minutima.
U spotu za novu pesmu Zakleli se, mlada pevačica Katarina Živković, koja je popularnost stekla u zvezdama Granda, pojavila se u dosad najprovokativnijem izdanju. Super je pesma i super je spotić i jako, jako je lepo prihvaćena. Dobro je što je pevačka, tako da možemo da je pevamo i našim nastupima. I sada je promovišemo i to je to, jako sam zadovoljna. Gori, gori se, gori, gori se, gori još pod mojom kožom. Katarina je poznata i kao ljubitelj dobrih putovanja, a zbog posla se stalno budi u drugom gradu, pa je otkrila i da više puta ne zna gde se nalazi ujutru. Dešavalo mi se kad se probudim, ne znam, u kom sam hotelu, ne znam u kom sam gradu, onda pokušavam da vratim film, šta se desilo, sinoć, gde sam radila, ali to je valjda normalno, stalno menjamo gradove, države, hotele i u principu ne mogu nikad se naspam sem u svom stanu, u svom krevetu. Uvek ume da kaže da nigde nije kao kod kuće. Nekako moja kućica je moja slobodica i ja volim da mi stan onako bude lep i da se ja osjećam fino njemu. Pevačica se poželila da još uvek nije okitila Jelku i mi smo joj ponudili pomoć, ako joj je baš toliko potrebna. Nisam iskreno zato što nemam vremena, uopšte nisam u stanu, ali planiram da angažujem mog druga koji voli da se bakće tako tim stvarima i da on to umjesto mene okiti, sredi i da ja dođem na gotovo. Razlog tolikog odsustvovanja i umora je svakako priprema nove pesme. Radi se spot i trebalo bi da premijera bude pre nove godine. Evo, pitao je onako brža pesma, novogodišnja, vesela. Bez MC-eva. Bez MC-eva, da, nije duetska. Nije duetska i čućete, jako je lepo. Ni da patiš, ni da platiš, ni ti želim meni da se vratiš. Medijima je i tekako zanimljiv njen ljubavni život, pa kad god nemaju materijala, sete se njenih bivših momaka. Da, mislim, to su i bivši, to su i kao, ovo je momak, Katarina Živković, stvari, radi se o nekom saradniku ili drugu, tako da to su stalno ta nagađanja vezano za moj emotivni život, iz razloga jer ja svoj život ne komentarišem više. I privatno čuvam samo za sebe, a valjda to prodaje novine, valjda je to ljudima zanimljivo da se priča konstantno vrti oko nekih privatnih stvari koje se tiču samo mene. Naučila je da je najbolje reći samo istinu, pa kakva god ona bila. Neko ne može da se prežali u stvari ta neka priča i konstantno bi se vraćali u prošlost. Evo, iskreno Živko, nemam problem da prokomentarišem kad me pitaju ranije, kažem nemam komentar i uglavnom se piše nešto što nije tako ili što ja ne želim da se piše i onda bolje da ja prokomentarišem ako me već neko pita. U principu nije to ništa strašno, s tim što počet ću da naplaćujem. Se. Od tih bivših, ako izađe neki bivši momak će tražiti da se to lepo naplati. Zakleli se, nikada zajedno pravimo se, da nam je sve jedno. Možda će joj novogodišnja želja biti da konačno upozna nekoga ko može da je prati u stopu, a sledi joj sezona baš dobrih nastupa. Budimpešta, zatim Meksiko, radim 4. januara. Cancun, da. 4. januara Cancun, zajedno sa Cetom Ražnatović. Ona će pevati 5. i onda ćemo ostati nekih 10 dana tamo onako za našu dušu da se odmorimo, da se lepo provedemo. Meksiko je idealna lokacija za uživanje, ali možda i za snimanje novog spota, o čemu ćemo pričati sa Katarinom nakon njenog povratka. Još jedna grandiozna priča upravo počinje. Nova članica grupe Ministarke od nedavno je Jovana Pajić, koja je godinama bila odsutna sa domaće scene, a mi smo je pitali na samom početku da nam se predstavi. Ja sam Jovana Pajić Cvetković ministarka, sve sam. Kako je izgledao taj dogovor o njenom angažmanu u grupi Ministarke i taj trenutak kada je saznala da je ona nova članica? Nije to baš bio trenutak na lotu, kao vi ste srećni dobitnik, ali smo mi pregovarali par meseci unazad, pa smo onako
negde išli u napred kako bi to izgledalo, kako smo to zamislili i oni, a i ja. I onda kad smo sve to lepo, karte na sto, onda je bukvalno bio logičan splet okolnosti i sled da pristanem, zaista. Ministarke su do sada imale dve pevačice, pa kako se ona uklopila u grupu i koliko će se one sada razlikovati njenim dolaskom? U suštini ja bih voljela da samim svojim dolaskom ostavim neki svoj pečat i dam neki ostavim neki svoj trag, zato što smo svi negde mi različiti i ne bih ni voljela da budem neko drugi, ne bih se osjećala lepo u tuđim cipelama svakako. Ako ti je do mene, ne daj da me promene. Prelepa supruga Aleksandra Cvetkovića, poznatijeg kao Sale Tropiko, priznala je da joj je muzika mnogo nedostajala za vreme sedmogodišnje pauze koju je napravila u svojoj karijeri, ali je sada uletela i u pravu frku. Pa malo onako baš frka, lepo kažeš, stvarno je frka, ali negde mi prija, u suštini to se ne zaboravlja, to negde, prosto ja, koliko ima 10 godina, 14 godina ima od kako sam ja, da kažem, potekla iz ove kuće, bila u Zvezdama Granda i negde je to prosto prirodno, normalan mi osjećaj, ali svakako mi je uzbudljivo, zato što mi to u stvari drugi ljudi nameću nekako tu tenziju, ali su to lepe stvari se događaju i zaista mi to prija, ne mogu da kažem. Sale Tropiko je tvorac mnogih hitova, pa kako do sada nije zadržala ni jednu pesmu za sebe i ume li ona da prepozna hit u nastajanju u njihovoj muzičkoj radionici? Teško je to na prvu proceniti, jer verovatno kad bi svi imali tu moć da procene na prvu šta je hit i šta je dobro, svi bi hitove i snimali i pesme koje ostaju. Ali negde kad, pošto se to pušta po ceo dan, svaki dan, i onda kako vreme više odmiče i kako pesma počinje da se pamti, negde nam je to prvi znak da je dobro, a i deca su nepogrešiva po tom pitanju šta Helena i Đina zapamte, negde kaže aha, ovo je dobro, čim Helena peva znači da je to to. Jovana je uglavnom pevala njegove demo snimke, pa kako ni jednu pesmu nije poželala da zadrži za sebe. Ja negde više želim da on namenski napravi pesmu za mene, ako je već neko došao sa molbom da on uradi za njega, nekako se ne osjećam lepo da sad ja to, što se kaže žargonski, čapim. Tako da kad bi nešto radio, volila bi da baš uradi za mene, onako da bude posvećen nekoj temi koju ja odaberem i nekom senzibilitetu koju ja osjećam i volim. Sed dana, mesec dana, noćni život, moje moto, od kafana do kafana, drugovi ne krene vodko. Postoji li ideja da u istoj pesmi čujemo ministarke i Tropiko band, jer su dueti postali jako popularni, a ovo bi bio duet dve grupe. To nije isključeno uopšte, samo nije nešto što će se desiti uskoro, jer ne postoji još uvek pesma za to, ali ako se zaista dogodi nešto gde ćemo Saša i ja kliknuti i reći ovo je naše ili Božije, onda ćemo to tad i da uradimo. Mislim, ne bismo da silujemo ništa, nema potrebe. Prva pesma ministarki i Peđe Medenice pod nazivom Mesec dana uveliko je našla put do slušalaca, pa je Jovana obećala da će uskoro objaviti nešto novo, a možemo očekivati i još mnoga iznenađenja. Dragi naši, to bi bilo sve za ovo izdanje Grand Newsa. Pratite nas i narednih dana u istim terminima i ostanite uz program Grand Televizije. Doviđenja.